ancora, si la bocchiera dopo. Guarda, scopri molto chiaro, non lo so. Ti imaš dva komada. Ali kasno sam ga uhvatio. Tako da. Kaže kasno sam Eto drugog pet. Tu izgustiraš ga da se vidi, razumeš? Crn petao. Sada da pusam gore pravilo, ali jedno opuće, ti opuće, na ti. Kad smo tri puta. Kad si ti pucao, ti si pucao onda, on bio tu i ova, gotovo ja sam bio ovdje, da sam sa ovom zatvornicom bio, sa njom. Sada je s tobom? Jasno. Ja sam bio podigao pušku, kada počeš tiče. Kako mi ne, svašta. A bio sam spreman da pucam. Ma do, Maja Čistino, dobro da je skoče da je opustim da je izgleda. Neću ti vodi na ovu tvoje kje? Neću da meću. Neću mi. Si fin. Ja volim ovo. Rums. Jako voliš vadjeva? Da, ajde. Ja ga nešto slobo. Ajde. Šta, nemoc? Imao sam što da ne. A kako ne? Ja nemoc. Maski nemoc dobro upučen, vrati, ne, ja bolje. Ja sam imao što da... Dobre, ja sam zaboravio to, ajde vam. Ajde, ajde. Ajde, kad si ajde, Bela. Bela, treba dole, čekaj. Malo, bar išu korijenje. Dobro.
brzina moja vrlina. Brže svetlo. Jeste li? A to je ista fazanka, jel? Ćuprica.